Ovo je model kućice za stanar Tirce, firme Tehnomodel iz Beograda. Ovo vam je bočna strana te kućice sa otvorima za ventilaciju. Da ne bi bilo kondenzacije kada su ptice unutra, kada ptica leže na jajima itd. Ovo je prednja strana te kućice sa otvorom za ulaz i naravno obeleženo da se stavi prečkica, neko stavlja neku nepa po izboru, znači kako ko bude hteo. Ovo je takođe bočna strana koja isto ima otvore za ventilaciju kao i ona. I ovo je zadnja strana koja je ostavljena otvore za vađenje ptica, kontrolisanje jaja itd. Na tom principu radi, znači može do kraja da se gurne poklopac, može na pola, kako vam odgovara. Ovo je gnezdo koje je urađeno od suve čamovine sa udubljenjem. I ostavljeno mesto da može, znači, bar klas da se stavi ili nešto da ptice grickaju dok su mali u gnezdu. E sada, po izboru možemo da radimo da bude otvor sa bočne strane, kako kome odgovara kućica da se kače. Takođe, ova kućica je urađena od šper ploče visokog kvaliteta. I šta bih još mogao da kažem, javite se, tu smo.